krvi. Da, mili Bože, propasti moje. Šta? Šta je ovo da me u glavu ovako spucalo, kao da je rogonja, da je na grmečkoj koridu, da me potekao zadnjom nogom, zadnom levom, što kažu naši. Jeste rogonja. Gdje si, drago, legendo moja? Gdje si, Šta ima Željko, legendo, kako šta radiš, gdje si ti? Šta radiš ti, kako si? Pa šta je ovo bilo, ma ne, uči malo klisa igrat. Ide lički više, bo jeboga ti, neko, moraš naći neku dobru ličanku, odvojiti za sebe. Pa kako ne mora, pa ja vam govorim to stvarno. Nek je nađi ona lički, uštipak što kaže, neko on bude, ali ako ne zna igrat klisa, jeboga ti, gotovo. Može on jeba, ako ne zna se na stožbu popet. Razumeš ti šta ja govorim? I ja njemu kažem, dela mali, da ti ja pogađam, klisa kad bude ono poletlo gore, ti ga samo udari jednom ključom. Vidio sam ja spucao on tebe direktno u glavu. Pa ne bi ja da sam iz Brguda došao. Ja sam njemu govorio, nema tu kolu kako u Brgudu. Ali on ne zna da pita, on ne zna da pita, on je slanić. Razumiješ, dobro si ti njemu reka. Šta? Ajde, čekaj, Đorđe. Ej, čuda da te ne bi sa crnom zemljom sastavio. Bježi! Ajde, bježi od tala. Nije dobro, drago. Bježi od tala kad čovjek govori. Dobro, pa ja nisam kod lekara bio. Nego, slušaj ti, ja hoću tebe reći da pitam. Kaže da. Odakle s tvoji pričanje? Odakle, pa iz Titela jeboga ti, svi iz Titela. Druga strana s Mošorinskog brega, znaš. Ima lovaca, bilo je na Mošorinskom bregu, znaš. Čekaj malo. I onda smo mi, znaš, da ti kažem, tamo, moja ti je nana, još dok je bio austrijski česar, dok je stolovao kod njih, znaš, kad ga je Gavrilo. Znam ga si Gavrilo. Onda je ona, znaš, govorila stalno da bi bilo dobro da mi, znaš, i onda poslije toga mi smo, ko zna... Čekaj, koje ste pjesme pjevali? Šta ste vi pjevali? Jeboga ti, šta sve smo pjevali, treba pobosti se podignu raja, podiguje šoša i šlaja. Nemoj me zajebavati. To je bilo sjelo što god, da ti kažem ja, mi kad dođemo, kad se mi nađemo, pa to grmi Titel, to gori sve, Bog. Nemoj pričat. Nego slušaj ti, reci ti meni odakle su tvoji? A to kako bi rekao, odakle su došli? Alo! Ej! Glavni arkivator Čvarkov Đoko je pored telefona. Nano, ti si! Šta ima? A šta, sjediš sa Žikom i Šljivovičkom? Da pravite krompjera police, malo slanine, jel? A Žiko, dobar čovjek. A šta da uzmem? A basija da donesem kad budem dolazio? Ja. Kako, ko je? Nije dođoš, Nano, ja sam tvoj Đoko, Nano. Kako, koji Đoko? Đoko, Čvarkov, Spećević, Salača, kako koji? Alo, Nano! Nano! Šta je bilo? Šta ti je stara žena sama u kući? Šta Šta ona ti ne sa zna, star spustila sad, slušalicu. razumiješ? Ej, i kažem ti, krenemo mi za Surjan jednim kamionom. Znaš, mi natovarili da bude tamo ovi kako Šta si Janče, šta si to? 7-8 janjaca i ostalo što... A dodajte da se umijete bar. Odo da se umije, pa da ti Malo pričam. samo, da vi dođete I mi došli sebi. dozrena, a Ajde, tamo, ne. rod, pčela, čekaj, to se spustilo na mene kao da je nešto bilo. Jeboga ti!